Danas ću potrošit svih 1000 gemova u Brawl Starcu, a ti brzo zaštite like i zaštite subscribe i nemoj da moram ikat! I koristi kod Marko KC, jer će ti ukrast nešto iz friždera i neće ti biti dobro, kužiš, ako ti ja ukradem nešto ima šta jest. Jer ću ti pojest sve, okej. Vidjeli ste sami da su došli Hyper Chargevi, tako da evo nas u Brawl Starsu i kupit ćemo ih sve u shopu. Stigo nam je i Poco skin, ako želite da kupim Poco skin, spamajte svi u komentaru kod Marko KC kupi Pokoa. Šanse, svi spamajte kupi Pokoa i onda ćemo kupit Pokoa i da ga testiramo. Isprobat ćemo sve hypere. Biće jako cool, zato što vjerovatno ih imam sve. A vi dolje pišite koje vi imate hyper, koje ste kupili, koje ste odlučili kupit. Uglavnom, imamo za Mortisa, imamo za Taru, imamo za ovog Squeaka, Pokoa, Nani, Srđa, imamo ovaj brutalan offer od 79 gemova. Zapravo nije brutalan, znači, nemoj da mora vikat, nije brutalan offer, ali možda i njega kupimo. Uglavnom, prvo ćemo krenuti sa Mortisem i sutra ujutro vjerovatno očekujte live stream gdje ćemo igrati s onim mačkićem, doći mali mišom i pušat ćemo ga na rank vjerovatno 30. Ako to želite gledat, dođite na live stream. I da, bit će u opisu samog videa link pinan premijere, tako da, ne premijere, nego da znaš kad... Kućiš, nemoj ga vić! Okej? Vidi kak je lijep, slatki, mali, brrrr! I još su ga pojačali, samo da znate, ono kad sam snimio ovoga review, točnije kad sam snimio reakciju i sve o njemu, oni su ga još pojačali, tako da je još broken. Biće prejak, jedva čekam da ga zaigramo. I... Sema... Nikad nećemo masterat, okej? Okay? Nikad. Osim ako lajkujete ovaj video, okej? Okay? I pišete to. Ajmo prvo kupiti ovaj za Mortisa. Ni! Glup sam. Nisam to htio kupit. Ljudi, ne! Ne! Htio sam kupit cijeli offer. Htio sam kupit cijeli offer. Ne! I čekaj, ja sad mogu ikonice te kupit? Ne mogu, ne, moje srce, moja duša. Nemam pin, nemam spray, nemam... Ne, jel mogu to kupit u shopu? Ne mogu bez toga. Čekaj. Spray? Sad taj za Mortisa. Kako ću ja to? Ja to želim sve kupiti. To neću dobit. Ili? Sad treba to naći, ljudi. Okej. Nema veze, ajde, nema veze, sad... Pišite mi dolje u komentaru, budemo, kupit ću sve ofere, kužite, sve ću ih kupit. Samo pišite jel mogu kupiti te, kak se zove, hypere opet, ponovo. Znači ne, ove sprejeve, ikonice i to, da li mogu to kupiti. Mislim da bi trebao kupit, nema veze, ali kako sad izgleda Mortis sprej ako ima hyper. Inače, šta ćemo mu napraviti? Umjesto shielda ćemo staviti ove brze bece. I stavit ćemo mu da ima damage još dodatni. I igrat ćemo s ovim gadgetom. A zašto? Zato da mu se što prije vrate ovi basici. Igrat ćemo s ovim skinom, ali i kao što vidite vraća nam se Mega Pig. Bio je neki bug pa su ga uklonili i rekli su da 30. Nam dolazi Mega Pig, tako da ponovo vjerovatno su fiksali. Igrat ćemo sad, ne znam šta ćemo igrati, igrat ćemo Brawl Ball. Ne znam da li možemo igrati Brawl Ball sa ovime, ali isprobat ćemo. Da vidimo i idemo sakupiti ove besplatne star dropove. Znate i sami da kad se mora to sakupit. Okej. Pišite mi koji od ovih svih 6 novih hypercharge-ova su vam najbolji. Koji hypercharge vam je od tih najbolji? Pišite mi to, baš me zanima. Okej. Možemo ovdje. Ola šećera. Joj, sad ja sam zaboravio, Daryl ima onaj buff. Uuu, pa mi ćemo sad. O, pa mi smo u problemu. Lexus. Okej, ne. Ja moram njega sad napast, sad će on dobit putambori. Ovog Spajka. Okej, ubio sam Spajka. Ne. Pa kako smo ovo izgledali? Ovo je tank mapa, ja uzmem Mortisa. Ja uzmem tank mapa, nema veze, odigrat ćemo još jednu sa ovim skinom, pa ćemo promijenit skin. I promijenit ćemo mapu, moramo isprobat hyper, pa nisam ga kupio džabe, čeće, daj da ga isprobam ono. Okej, imaju Mortisa, okej, imaju sam Rosu. Uuu, ali svi tankovi neki. Ajmo... Ne znam. Da li napadnem Rosu? Ne znam. Ne, trebam Stua napast. Okej. Okej, ubio sam ga, koliko sam ga lijepo zovu, to je imao. Okej, ubio sam i Rosu. Može. Čekaj.
Stani, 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 oni će sad kad ja uletim unutra. Glove betove! Ne, nisam hyperao, Upsam, no! A ne, nisam imao hyper, ali sad ga imam. Ooo, sad kad skupim, super. Ljudi, ja sam fullo hyper, ali glovo! Ne, uspio sam, ali kako smo ih clean upali! Šta je ovo, Dante, dragi? Ovaj hyper je brutalan. Ne, ovaj hyper je brutalan. Čovječe, čekaj, evo moram, uzet ćemo Brawl Ball, ćemo zaigrati ili nešto. Dobili smo 30 kredita, što je dobro, realno dobra stvar. Čekaj, mogu bi uzeti Gem Grab. I čekaj da vidim kakav je heist. Mogu i heist igrati, realno. Ili da igram Gem Grab. Ajmo Gem Grab, koga briga. Gem Grab, idemo isprobati ovaj hyper. Jer ovdje se možemo puno više potući. Mislim, koliko je dobra mapa za njega ne znam, ali bit ćemo, vidit ćemo. Uglavnom imamo pokoja. Niko nema hyper, može ovo. Gdje nema veze, idemo gore, skroz idem. Daryl će ići na mene. Ne, trebao sam se vratit par ili već jumpat u njeg da skupim što prije super, ali nema veze. Rana mi je taj jedan basic, ali dobro. Idem na ovog malog debelog s bombama. Okej, on će sad bacit ovdje u buš. Misleći da ću ja... Nema veze. Ne, nisam trebao ulta. Trebao sam čuvat tu ultu, ali nema veze. Što prije da napunimo hyper. Moram požurit zato što ovi moji skupljaju ove gemove. Ne mogu nas ubit. Okej, još jedan basic. Okej, dobro. Ne, imamo ovo, ne, ovaj je pull ovoga, tako da nećemo imat. Hilo ga je poko. Nisam uspio prekinuti, ali ćemo mi izgubit ovo. Kako sam loše odigrao, misli koliko sam uspio. Ne. Okej, ajmo, moramo na njih. Što radite vi? A daj Daryla, ko će ubit Daryla koji se scrolla ovdje, znači ljudi moji. Znači... Moramo još jednu, ja sam toliko... Znači sad sam hyper, taj hypercharge je toliko dobar, e. Znači s ovim betajima, možda zapravo... A ne, ostavit ću, neka bude. Neka bude, sad ćemo vidit. Idemo full. Full di ćemo, lijevo ili desno? Pa ićemo... Na Lili ćemo ići, lagana priča, idem. Colt, ti bi trebao Filipe ići na mid, šta radiš? Neću valjda ja na mid. Okej, ubili smo nju. Okej, ovaj Srč kad skupi stageve, mi smo u problemu. Dobro, nisam uspio, ali ovaj kac je malo auto ima, preloš sam, ali nema veze. Okej. Let's go. Nisam stigao ultati čovjeka. Gle šta radi ovaj Colt. Pa sad je meni jasno. Ne. Želim skočit, ovdje ću skočit. Aj. Imam super. To će hyper. Da čekamo samo super. Dobro, još mi treba jedan basic. Ne znam gdje je Lili ošla, ali čekamo sad ovu. Lili je u bušu. Dobro. Nice. Skoro je umrla. Čekat ćemo i ovdje. Mora sam super iskoristiti da bi preživio, ali treba mi opet super. Ići ću u njih. Ova ima. Nije dobro. Ne, jel moguće ovo? Pokupio sam ovo kaj sam uspio pokupiti, čekaj. Okej, uspjeli smo pobjeći, ali ja problem sad što ja nemam... Ne.
Ne, nisam dobio basic. Nema šanse, ljudi. Ja sam vjerovatno najgori Mortis u povijesti Mortisa. Znači, prvo što ovaj Colt ne može ništa pogodit. A drugo što ova Nita, ne znam. Ne znam kakvi su ovi igrači. Evo, iskreno ne znam, ali koga briga, nije ni bitno. Bitno je to! Slušaj, dobro! To ti kažem. Imamo hypercharge za Mortisa. Ajmo dalje. E, pa može se kupiti. Oh, nice. Dojde da to kupim odmah. Ok, nice. Ok, kupili smo pin i spray. To je ono kje sam htio. Sad imamo za Taru. Kupit ćemo cijeli offer za Taru. Tara. Tara bi trebala imati puno veći krug, onaj svog supera, tako da to bi trebalo biti jako dobro. Mislim, da. I radi još damage-a dodatnog, tako da imamo hyper. Idemo, boom. I možemo igrati GM grab, ostavit ću na GM grab zato što... A treba sam možda... Ne, treba sam bro ball. Ne, treba sam bro ball. Ali dobro, hyper ćemo sigurno ovdje isprobat. Znači ovdje ćemo ga 100% uspjet doći do toga, tako da ćemo isprobat. Okej, okej. Ajmo dalje, gore. Znači idemo lagano gore. Imamo ove sjene. Da idemo šta će ovi raditi. Ovaj je izginuo. Lagani auto image, skupljamo. Okej. Daj, ovo nije fair. Idem skupiti što prije super. Kad su me ovi dvoje double upali, ali nema veze. Ovaj moj... Ne, tu. Gađaj ove moje, da, gađaj. Dobro. Dobro, ubio sam njim Byrona, neće healat, ali šta radi ovaj naš Mortis? Mortis nam i kempa. Ljudi, što je ovo? Dakle, probat ću još 2-3 basica da baci. Dobro. Malo pa smo... Idemo i hyper. Čekat ću s full. Ok, nice. Idemo sad. Ajmo. Sad je naša kontrola. Gle ovo, veći je krug. Gle ovo. Ne, nismo ga stigli ubit. Au, uspjeli smo. Nice, tako je, healaj KC-a. To! Ok. Okej, ne, pogodio me. Samo da mi Byron ne po... Oh, shit. Shit. Ne, healaj, koga healaj? Ovaj frajer je mislio da će sebe. Vidio ovo. Još jedan basic imamo. Ona bi mogla na nas ići. Okej, ne znam kaj radi ovaj Mortis, ali ajmo pomoć. Daj, molim te, lik, resetaj. Ne. Ne, nisam stigao, ljudi, šta je ovo? Znači, ne možeš pobijediti s ovim ljudima na ovom GM grebu. Znači, odradio sam posao na početku, ali da, ovi 0-2 underdog smo bili, nema veze. Vidli ste sami, hyper je brutalan. Ajmo dalje. Imamo za Squeaka, kupit ćemo i za Squeaka. Logično je, sve ćemo im kupit, okej? Sve! Trebali bi se one sticky bombe puno više raspršit. Igrat ćemo Brawl Ball. Zašto? Zato što... To nam je zanimljiviji. Realno. Brawl Ball, jedan Squeak. Znači, koliko brawlera ima sad hypercharge, to je nevjerovatno. I već čekam da će svi imat, ono. To će biti tako normalno. Svaki brawler će imat hypercharge. Biće BOOM! A ja nemam pobijed game, what? Jel to moguće, ljudi? Jel to moguće? I sad ću pobijedit 100%, čuti. Kad vidim ove tankove, nije mi dobro. Nadam se da imam slow na gadgetu. A ne onaj da mi leti u tri lijepe pikse mermelade. Opa. Ajoj, kako kad se ovaj stikija. Opa. No. Dobro, bacio sam mu još jednu bombu lovili. Gle ovo. Gle ovo ke rade. Gle ke rade. Dobre. Okej, pogodio sam ga, nice. A gle ovo. Ja ne vjerujem sve. Gle ovo, ne vjerujem sve. Znači, ne mogu sve, ljudi. Imam hyper. Sad ću, vjerovatno ću slovat ovdje. Nice.
Al sam ih. Post damage-o. Daj, molim vas. Ne, nisam ga se... Evo, imaš gol, molim te. Gledaj, ne bu zabugo, bude. Šta radim ja? E, moram lijevo baciti slow. To tara. Ne, ne, ulta će ovaj. Ja sam stao, daj, uzmi tu. Baci u čošak. Pa ne, dodat njemu, baci u čošak, čovječe! Ja ne mogu sa squeakom defat to, ljudi. No, no. Moramo se riješiti lopte. Gledajte L prima, gledajte L prima. Lik se boji. L primo! Nula dva. Danas je poseban dan za Brawl Stars. Danas su rendovi predobri. Hajmo pokoj, hajmo s pokojem. Kupili bomo i za pokoj. Moramo sad sve kupit. Ok, imamo za pokoj, dobili smo njegovo pin, dobili smo spray, dobili smo ikonicu, sve imamo, čovječe, kod Katsija, sve je moguće. Ajmo poko. Lagana priča, di nam je poki. Poko! Poko, taj mali lutak, vozi auto pravi. Poko! Gdje poko? Gdje si poko? Evo ga, čipku koji je lijep poko. Ej, i da, došao ovaj skin. Ako želite da ga Katsija kupi, pišite dolje u komentaru, Katsija će ga kupiti. Nemojte da vičem, znači, ako budete rekli, ja ću poslušat vas i to će se desiti. Promijenit ćemo star power za hilanje i imat ćemo ovaj star power. Da. I poko mi je na 775 trofeja, tako da, idemo lagano na 300, znači na 30. rank sa pokojem. Easy peasy, lemon squeezy. Ajmo. Znači, dečki, imam jednog tenka, nemam tenka, znači, u problemima smo. Evo, znači, već vidim, u problemima smo. Imaju Franka, pokoja. Mortis koji stoji. Dynamite koji ne znam koga gađa. On se sad odlučio stanat. Predivno. Ništa, idem lijevo s Mortisem. Ok, ja sam uspio ovog svog Mortisa spasit. Ne, gadget sam si vejstu. Glow, a poko ne, ovaj Dynamite ne može nikog pogoditi normalno. To nam je problem i nemamo damage-a. Mi smo u problemu. Nije uspio ga je prvo Mortis. Ne, neću uspjeti. Ne, kako nismo uspjeli. Ljudi, izgleda danas nije vrijeme za pobjediti, ali probat ćemo još jednu, možda naletimo na neke dobre. Jer ovdje su dosta tankovi, prevladaju. A mi nismo imali ovdje ni sustaina, a nismo imali ni damage-a. Mislim, Dynamite sam ne može napraviti brda damage-a. Mislim, mogu je napraviti, ali vidiš da nije uspio. Tako da, ovdje sad u ovoj poziciji baš i nismo neki. Imamo... Daj, odi tu da te healam. Konju jedan, vidi ga. Dobro, uspio sam ga izbjeć. Di ova bibi? Ova... Ajde poko, možeš ti to... Ne, gle ovo! 7 plus 1 hell, da ne bi bilo. Ok, bravo, Lik je haker, dobro, bravo, super. Razvalio njime bazu. Kaj je ovo? Ovo normalno. Ok, 1-0, dobro. 1-1 zapravo, nema veze, imamo ih. Moramo se paziti ove. Ja dobijem shield. Kaj je Lik napravio? Kaj je ovaj super Nino napravio? Nino, ti nisi normalan. Nino, ti si doktor. Lova nas je izdominirala, nije nam dobro bilo. Evo, Nino želi s nama igrati i odigrat ćemo još jednu Ninu da pokažemo da ga malo razumijete, mi skerijamo. Ajmo vidjeti to. Znači, okej. Nino hoće... Nino je loot. Dođi, Nino! Idemo dalje. Okej. Evo, heal. Ajmo rokat. Ajmo.
Nino, evo ti lopta, čoveče, imaš gol. Kako sam ti dodao, servirao sam ti joj kao, znači, doktor, doktor KC. E, Dynamike, sve si promašio. Ne veze. Ja ću sad gledati ovog da healam. Evo ga. Bum! Hoćemo još jednu na 800 pokoja. Pa mislim da, ak će htjeti Gale, igramo dalje. Aj, odigrat ćemo, rješavamo questove. Sutra ćemo, osim što ćemo otvoriti, kak se zove, to će, osim što ćemo ovoga miša maloga pušati, otvorit ću cijeli Brawl Pass, imam jako puno i star dropova, onih na kraju. Mislim da sam se kupio dosta, tako da još što više se kupim, to nam je dobro. Ajmo, morti se, idemo. Ne, morti se toliko, pa ne nema do tebe. Dobra, uspio sam kaj sam uspio, ali Gale. Da, Gale je malo sad problem. Ovi su malo jači od njega zbog range-a i imaju te neke. Okay. Ne. Okay, uspio sam ovo. Kako je sad ovo moguće bilo? A Mortis će zabit gol. Lik se zove I'm Big Bot. Bro, bro. Dobro, bruze. Naveze, naveze, healamo se. Uuuu, kako su nas sad izdominirali, e. Uuuu, hyperali su se, znači poludili su, svi su poludili. E, sad će vama, slušajte, dečki, malo se ozbiljite. I počnite igrat. Ne mogu ja sad letit. Uuu, stun, double stun, nice. Ne, double stun je brutalan, samo mora Gale malo tu proigrat. Ne, kak si umro, frende. Znači, kak tako umreš? Ja sam mislio da je ovaj naš Kongi, ali Mortis je bio. Ja nisam mogao niš puno tu raditi, ljudi. Znači, ja sam ovdje kao support, a ne da radim neki damage. Nebitno je. Imamo još jedan, točnije, imamo dosta mi star. Ček, zapravo umjesto Nanije idemo kupiti Surge-a, pa ćemo onda Nani za kraj. Ali Surge me baš zanima. Znači, dobit će speed i svašta nešto. I stage-evi se postanu jači. To će biti jako cool. Idemo brzo u Brawl Stars. Igrat ćemo Brawl Ball. I normal... Uraz, ja nisam uzao Surge-a. Ja kupim za Surge-a i ne uzmem Surge-a. Moguće ovo. Nema veze, igramo jedan game. Poco! Poco loco. Svi ovo se Dynamikom rade kao ovu foru. Ajde, Chesteru, ne moš tako. Daj, koliko sam se ja potrudio. Daj, ne. Chesteru, šta radiš, dođi vamo. Ne mogu ništa. A Chester ne može... Glovo. Dobro, aj ubio je. Ali ne može sam sve ove. Troje. Jao, sunce, ali ti tvoj. Moj je na prvom stage-u, ovaj njihov je na 10. stage-u. Nemoguće. Aj, daj nam, majka, imaj trovera, druži. Dođi vamo. Naveze, naveze, imamo ih. Imamo ih, dobre, naveze, imamo, polako. Mi da probijemo, mi smo jači. Malo sutra, ali dobro. Dobro, Chester je sad brutalan, vidi ovog, one shotu ga je. Okej. Još malo. Okej. Nisam stigao healat. No. Ali dobro, to je gol. To je gol. Nije gol. Dobro. Ne veze. O, ima, možda je to čak i gol. Bro. Ja se sad hyperam. Znači, ne hyperam se odmah jer dobijem shield. Ali moramo rokat. Ako se otvori mapa, mi smo jači. Ili? Idi, čovječe, frende, dao sam ti shield, ono. Gleda. Znači, aj, Surge. Aj, moguće, mogli smo ih. Pa daj, možeš ti to, Surge, jak si. Dobre. Uspio je kad se uhvatit. Znaš zašto? Jer je doktor. Okej, doktore.
Idemo, healaj, healaj, frende, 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 healaj, healaj. Možeš ti to? Gledam srđa, gledam srđa. Okej, bro. Ma ne, mi smo ovo doktorski odradili. Ovi malo su moji. Srđ je bio naš malo, ali i Chester je bio dobar. I Chester nas je odneso sa mnom. Lijepo smo odradili, ali ja nisam srđa. Mitik! Ja sam tak brzo, 500 blingova. To! To nam je trebalo. Čekaj, srđa sad na legendary. Ajmo, lagana priča. Znači ovako, imamo srđa. Srđa mi je ovdje. A imamo hyper, sad ćemo promijeniti skin. Ne znam koji bi skin, možda ovaj da uzmem. Aj, uzet ću ovaj zašto... Zašto imam ovaj skin za srđa, zašto ne? A, kupili smo sad ovaj hyper, moramo ga isprobat. Znači, nisam dobar nešto sa srđom, ali srđ je baš brutalno jak. Brutalno jak. I sad vidimo ovo, sad se Daryl se vratio u igru. Ide Daryl, ide. Znači, to se ruši. Nice, to je dobro. Okej, okay, dobro je to. Još jedan basic, boom. Ne veze, ne veze, živ sam. Ne, sjena koja radi damage-a. Kako je to prejako. Nekad, nije uvijek. Kaj? Nemojte to dečki dat. Da nas frajer iz rola, gle ovo, rola. Kao nenormalan. Gle ovo. Vidi ovog hypera. O, loš šećera. To je koliki range. Au, šećera ti kako jak brawler. Ljudi, ovaj hyper je prejak. Čekaj, ovaj će se zarolat. Čekam da se zarola Daryl. Dobro, imamo. Okej, okay, imamo opet hyper. Gle sad ovo, hyper. Bum. Da dođem. Bum, još jedan. Kako su ga uspio snajpat. Gle, lik leti. Ba, puhniju samo sa strane. Ne veze, ne veze. Držimo ih. Okej, okay, dobro, pogodio sam ga. Probat ću healat, pa ću... Daryla ću držat sad ovdje gore. On će se rolnut. Najveze, Daryl je ostao zadnji. Bum! Gle kako sam mu lijepo dodao. Tako je, ovaj brawler je postao... Znači, ako znaš igrat srđa, srđ je baš... Holy moly, oj. Moramo još jedno odigrati sa srđom. Znači, ovo je toliko bilo brutalno dobro. Znači... Samo jednu stvar sam napravio, točnije jednu grešku, koristim ovaj za level up. Mislim, nije greška, dobar je, ali zaboravim taj level up koristiti. Znači, odmah ga u startu treba iskoristiti ako misliš da ćeš gađat nekoga. Odmah da što prije napuniš super, pa si na level 2 stage i tako to. Da dobijem tu brzinu. Idemo, znači level, da ga pogodim, bum, jesam, pogodio sam ga, dobio sam malo, okej. Okay. Level 2 sam. Nice, preskoj... ja sam već na level 5, šta je ovo? Ljudi, ovo je bilo prebrzo. Okej, ovo je baš bilo brzo. Dobro. Okej, odigrali smo. Fenomenalan brawler. Dobro, sviđa mi se. Idemo kupit za Nanija. Holy moly, znači kupit ćemo sad za Nanija. Dobili smo pin spray. A sve isto smo dobili i uzet ćemo još golde. Ne isplati se, ali smo kupili. Čisto da se vidi. Kaj? Ovo se nešto... Sam ja to duplo kupio. Mislim da da. Da, nešto sam zbago. Vjerojatno sam duplo, ali se nije refrešalo. Uglavnom, kupio sam onaj offer. Zato što ćemo ovih dana, budete vidjeli, trošiti. Potrošit ćemo svih 127.000 coinsa. Imat ćemo više, dosta više. Kad otvorimo Brawl Pass, ali budete vidjeli. Pa ćemo onda sve to trošiti. Tražimo sad Nani. Nani bi nam ovdje trebao biti ovdje. Imamo hyper i uzet ćemo, ne znam, hoćemo knockout, možemo knockout ovu mapicu. I ne znam da li da igram portal ili da igram, igrat ću ovaj shield.
jer nam portal baš i ne služi nešto pretjerano tu. Možemo ga iskoristiti, nije loš. Ima ljudi koji igraju sa portalom, ne, a ja volim više sa shieldom, jer dosta se snajpera ovdje igra. A protiv ljudi kojih igram nije mi možda neki dobar shield, a dobro. Jedino protiv ove Eevee, kao nešto, kao dok me supera, ali... Jo, glavu. Dobro. Ne, znao sam da budem umro. Ali Mortis bi mogao ubiti ovog lika. Nice, bro. I ja ću sad, šta će KC napraviti? Ja ću ovdje glavu na poslati. Znači... Ja ću glavu poslati. Znači, poslao sam glavu. Tamo da Eevee ubijemo. To je lijepo. Ok, to je to. Mortis ovdje... U, ima i Hyper ovaj Mortis. Ok, ovaj je mrtav. I umreće i ona. Držimo i ovdje. Čekam da izađe. Tu će doći. Doći će. Ubušuje? Nije. Onda je tu ubušu. Ubila je sama sebe. Ljudi, tamo sam u toj sekundi aktivirao shield. 4-1 KC. Ali nismo iskoristili Hyper. Hoćemo, moramo igrati još jednu. Ali hoćemo li uspjeti iskoristiti ga, nemam pojma. Da napravimo onaj veliki Hyper, ne znam. Jer prebrzo se ubijamo. A nemaju nikakvog, možda, bilo bi super da imaju Franka da možemo skupljati. Uuu, imaju Meg. To ćemo moći skupljati. Okej. Okay. Ubimo ovo dvoje i skupljamo. Ovi su htjeli igrati samo, pa sam odmah uzeo da igram s njima, nema veze. Ali samo Meg da uspijem nafarmati Hyper. Ne znam koliko se lako može nafarmati na njemu. U nice. Kaj sam ja to sam ustao? Da. Okej. Okay. Ne, hoću napuniti što prije Hyper i slučajno sam stisnuo super na način da sam ga krivo poslao. A ovi su umerli prebrzo. Rip. Znao sam da ću umriti. Znao sam, ovi neće to dobiti, nema šanse. Mortis neće preživjeti, njega će sad ubiti. Jedino ako Mortis... What? On se bacio tamo. Moguće ovo. A, ništa dečki, hvala vam puno za game. Da li ćemo, a probat ću još koju knockout, da li ćemo uspjeti sakupiti Hyper, ali vidit ćemo, ne znam ljudi. Ovo je tak dobro, ovi Hyperi su tak dobra stvar što je došlo. Znači prezabavni su. U, imamo Squeaka sa Hyperima. Uuu, svi smo na Hyperu. Opa, ide gas. Ide, e gle ovo, gledajte sad šta radi no novo. Kreator pin radi, ko je kreator? Ko je kreator? Opa. Opa, ide KC sa jednom... Ne, skučuvat ćemo glavu. Kupljamo Hyper. U, nice, ovaj je mrtav. Stu će skočit ovdje. Točno sam ga pogodio. Imamo ga tu. Ne. Pogodio sam ga, još jednom, a ne, još nam malo fali za Hyper, nadam se da ćemo uspjeti sakupiti. Ne, please guys. Uuu, kit ima super, ali da, nema veze ako izgubimo ovu, kao rundu, ali daj da ja... Ok, pogodio sam. U, kit nam je tu. Dobro, shield sam aktivirao. Pogodio sam, možda čak imam i Hyper, ali oni će pobijediti ovo, 100%. Jer Squeak je, da, GG. Ljudi, nećemo probat, probat ćemo Hyper u treningu, jer drugi neću, nema ni jedna dobra mapa. Zapravo lažem, imamo Jam Grab. Jam Grab mapa je brutalna mapa za Nani ovdje. Da, Jam Grab ćemo moći. Uzmemo Nani lagano na midu kad se kontrolicu napravi i skupit ćemo taj Hyper. I GG, i onda smo si Gucci gang, ali imamo i Jesse. Niš, ja ću onda lijevo, a Jesse nek nam ostane na midu. Mislim da će tako biti, ok. Sad trebam pogađat konstantno. Nice. Boom, ovo je mrtav, neću ja sakupljat, ne želim sakupljat. Nek sakupljaju ovi.
Gdje? Riko nam je opasan, vidim ja to. Trebao sam možda shield aktivirat, no. Ok, Jesse nam ima sve ove. Treba mu sad pomoć. Ok, ubit ćemo ovog. Ok, Byron se malo raspištolio, ali ne veze, još malo treba nam do hypera. A nemoj tanka nekog, mislim. Pa daj kad se pogodi nešto. U ovaj me pogodio, tak da... Uspio sam shield jednom iskoristit, ali ovi su moji u problemu. Umriće, Jesse umire. Neću ja pokupit to, tu ćemo i držat. Da skupimo ljudi, samo želim hyper iskoristit. Idem na broka ću. Broka želimo ubit. Au, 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 šećerat ide, au. Dobro. Brok se bahati, nešto. A ja ne vrem sakupiti taj hyper. A neću stić ni glavu. Ide glava. Gle koliko je. Gle koliko je. Bum. Ipak smo uspjeli. Kako je bila velika glava. Ljudi. Holy moly, pobjedili smo. Evo, vratili smo se na šesto i na Naniju. Lagana priča, ovo je bilo jako zapravo actually zabavno. U shopu nemamo ništa, ali imamo kod Marko KC koji koristite i KC puno znači da sutra imam nešto da pojedem, razumite me. Hvala vam puno od srca, voli vas Casey. Nadam se da ste uživali ovom video, ako jeste, zašnitajte like, subscribeajte se, idemo do 200.000. I naravno, ako niste slučajno tu pogledali video, znači klikni tu i pogledaj ovaj brutalan Brawl Stars video.